Bilo su bolne priče. Teška priča, velika tragedija. Bilo je teško i za tebe i za mene da razgovaramo sa njima. Skoro nije bilo ovako teško. Ona devojčica kad je izgubila život, pa evo, za samo kratko vreme još jedan. Naravno, dve velike tragedije za veoma kratak period. Apsolutno nije bitno da li je neko Srbi, da li je neko Afganistanac, ljudski život, naročito mladi. Velika je privilegija doći na ovaj svet, zakoračiti, krenuti da živeš. Velika je privilegija za roditelje da odhrane dete, a velika tragedija kad izgube svoje dete. Toliko je prošao. Hiljade i hiljade kilometara i ovde jedan strada. Gledao sam po vašim nekim portalima i jako ružne, jako zlobne komentare, što me je začudilo. Mislim da to apsolutno nije u redu, bez obzira o kome se radi, ljudski život je jednako u redu. Mladić koji ima 18 godina. Tako je. Ne znam. I on je čovek, i on ima majku, oca, ja sam to napisao. Tako je. Ja kažem bez obzira, znači, koje nacionalnosti, ljudski život. A šta se dešava u glavama tih ljudi da pišu takve komentare, monstruozne, kako tako teške reči, tako lako mogu oni da iskucaju na tastaturi, ja ne mogu da to jednostavno da... Koja to ruka može da napiše, koja to glava može pomisliti? Da. Ne znam, ljudi su puni neke negativne energije, mržnje, udaljili su se jedni od drugih. Treba poći svako od sebe da krene, da se menjamo, da pomažemo jedni drugima. Miloše, da otvorim srce kod tebe, ja sam uznemiren, jedva govorim, i pokušavam da ljudima skrećem pažnju, da budemo ljudi, pokušavam da svim ovim što radim, nekako u njima pronađem čoveka. Naravno. Trpim strašne uvrede veoma često, ali ja znam upravo šta hoću i znam kakav sam čovek. Hvala ti, Miloše. Uopšte treba reći hvala. Treba samo ćutati. Može to najbolje. Bitno je da se zna istina, da se ne pričaju prazne priče, da se vide ljudi u kakvom su problemu. Svako pa mi smo bar narod koji je prošao Golgotu, koji je 90. godina veliku nesreću doživao. Naši ljudi su bežali od rata, bežali od nesreće. Ja mislim, bar mi kao narod trebamo da shvatimo tuđu nesreću. A ovi ljudi ništa nisu uradili loše u gradu. Mnogo toga se događalo, neće o njima da pričam, jer će naravno i tebi i mene ponovo neko da vređa. Pa naravno da ima svuda i kod svakog ima nekog, znači ljudi i dobrih i zlih. U svakoj grupi ne može svi da budu dobri ili svi da budu loši. Idemo, Miloš. Možete, ljudi, da pričate, možete da komentarišete kako hoćete. Sve je u nama i u našem karakteru. Evo, ovo je tužna priča sa 4. kilometra. Danas je utorak.